Građani koji skupljaju fiskalne račune i učestvuju u nagradnoj igri koju organizuje Ministarstvo financija mogu osvojiti stan u Beogradu, automobile, putovanje u zemlji i inostranstvu kao i tehničku robu. Pravo učešće u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi imaju svi punoletni građani sa prebivalištem u Srbiji. Da bi se učestvovalo u nagradnoj igri, neophodno je prikupiti najmanje 10 fiskalnih računa ili 10 slipova minimalne vrednosti od 100 dinara po računu koji nisu stariji od 1. januara ove godine. Dobitnici će se znati nakon 4 izvlačenja koja će biti organizovana jednom nedeljno tokom marta i početkom aprila. Koverte za slanje računa su besplatne i preuzimaju se u pošti. Nagradna igra koja ima za cilj borbu protiv sive ekonomije zainteresovala je mnoge građane. Veliki broj Valjevaca sa kojima smo razgovarali učestvovaće u nagradnoj igri. Stavila sam 3 koverta, napunila, imam još dosta računa. Ja kao skupljam, ali da li ću da igram, ne znam. Hoćete poslati, niste još odlučili. Pa trebalo bi, lenja sam da pošaljem. Moj tata skuplja račune da kupi auto. Da dobije auto, jel? Počela sam da skupljam. Počela sam da skupljam, nadam se najbolje. Znate kako ono, ako ne okušate sreću, nećete ni dobiti. Ja sam bila počela da skupljam, bila mi je puna fioka i to sam uzela i bacila. Ali sam počela da skupljam, pa bar za jedno 5 koverata kad skupim, obavezno ću da pošaljem. Ne skupljam, imam punu kesu. A hoćete poslati možda, hoćete se predomisliti? Ne verujem. Ne skupljam. Ne igrate te nagrane igre? Ne igram. Jel ne verujete da možda se dobije ili vas to prosto ne interesuje? Pa ne interesuje me nešto. A jeste nekad dobili nešto na nekoj nagrani? Ne. Skupljam je već i sam počeo i sad sam bio u pošti i zaboravio da sam. Ali skupljam računa svakog i pre sam skupljao, skupljam i sada. Skupljam, ali nema koverata. Ovi u pošti nema jedan, dva, da. Kaže, nemamo koverata. A planirate da pošaljete, da učestvujete? A planiram da pošaljem, da. Mnogi imaju i taktiku kada poslati račune kako bi povećali šansu za dobijanje nagrade. Pa da vam kažem, ja ću da pošaljem 5 od jedna. Da skup, mislim da imam 15-ak već i kad budem skupila za jedno 5 koverata, onda ću da odem u poštu i to da pošaljem, pa šta bude da bude, ali ću na kraju, ne valja na početku jer dođu na dno. Pa ću nekako pred kraj i onda valjda će doći gore. Pa ako izvuku, izvuku, ako ne izvuku, bar ću se nadati. Ne znam kad planiram, kad je izvlačenje, to ne znam. Pa tamo pred kraj izvlačenja. A reci? Da bi bila pri vrhu. Pa ja mislim u sredini. Znate, ni odmah rano na početku, ni baš ono pri kraju. Nego negde tamo, možda polovinom, krajem februara. Pa ja mislim trebalo na početku, a nešto i na sredini, nešto na kraju. U 3 faze mogućnost da bude koverat gore negde na vrhu. To će bude gomila koverata i tih računa. Iskustva Valjevaca su različite po pitanju dobitaka na nagradnim igrama i lutrijama, ali u jednom se svi slažu. Ko ne učestvuje, ne može ni da dobije. Ja sam 72. godine bila na Korzovu kokice, pa na kesce bila markica i dobila sam 400 je bila televizor, to sam dobila, 401 bila fića odšla u Šabac. Ne znam gdje je bilo izvlačenje. Tako još nešto malo iz podvarke. Nikad ništa. Kako se zove ono baba što je uzimala one etikete? Loto. Ne loto, nije ni bitno. Bingo, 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 jest. Jeste dobili nekada? Ništa. Jel verujete da može nešto tako vredno da se dobije u nekoj nagradnoj igri? Pa verujem, a verujem da neko dobije, ali ne verujem da sam to ja, sigurno. Bože, sačuvaj, uopšte nemam sreće u tempu. Kad sam kupovala i lozove i tombole, nikad nisam taj, izgleda, neće me sreća. Ko igra, taj može da dobije i da se nada. Ako ne pošaljem, ne mogu ni da se nada. A kako su još iskustva? Jeste nekad dobili nešto na nagradu? Pa ne, retko. Retko, tako sam kupovala one grebrije, kad se ono, eto, tako uloga i to je to, najviše što može. Nisam ništa. Lutriju slabo igra, ne volim da se kockam, a ovo ću poslati kad već skupnjam račune i trebalo bi svi to da urade. Pa pravo da vam kažem, nisam mnogo ni učestvovala, jer jak to kažem, čorava koka ne može da pogodi zrno. Pa neko će da dobije. Ja ne vjerujem da ću ja, ali neko će dobiti. Građani mogu slati fiskalne račune od 1. februara do kraja marta ove godine.